Našeg druga Boru sam upoznao negde 2014. ili 15. ne mogu tačno se setim, ali pre 3-4 godine, otprilike u prvoj polovini rada, njegovog rada na ovoj neverovatnoj knjizi portreta. Sve što sam video do tada, a da je on uradio, bilo je fantastično i zaista sam bio polaskan time što me pozvao. Sada evo imam prilike da vidim kako će izgledati ekskluzivno izdanje ove knjige. To je zaista jedinstven poduhvat na ovim prostorima. Mislim da niko do sada nije uspeo da ovakvu monografiju uradi, da okupi sve ove ljude. Znači, tu su akteri bukvalno pop i rock scene, jazz scene, evergreen scene, što mi je posebno drago, počeo od Đorđa Marjanovića, Lole Novaković, Tomaža Domicelja iz Slovenije i tako dalje. Znači, akteri pop, rock, muzike, u onom najširem smislu, od Slovenije do Makedonije, sve bivše Republike Jugoslovenske su uključene, da tako kažem, u projekat, sve kolege iz svih krajeva našeg regiona su tu u knjizi i to je zaista možda jedinstven poduhvat do sada.